Imaš li još nešto da me pitaš? Nema. Sve ti je jasno. Što mi to ranije nisi rekao? Rekla bih ti da sam te videla ranije. Viđam te uvek kasno. Tako? Tako je. Ti ne posluživaš redom. Jesi li ovdje svjedak ili nismo? Ako nismo, pa da menimo restauraciju. A mi ovdje dođemo ko gosti trećeg poziva. Kad ovo bude restauracija, bit ćete jedan. I obična hrana, Aleksa se prvi poslužuje. Na sve ima pravi odgovor. To je moj đak, moja škola. Đak ima izričinu Grcima da se usreće s njim, ja ti kažem. Dobro tako, Vane. U svako doba svakom ulice. Što je Marks govorio, evo te Marks. Daj. O, jebe. Evo, Mikane. Ako kao s jednom vi, oj, da mi se gega. Oko kuće. I žene! A prednicu ti tu drugu nogu. Oj, oko moje kuće si našao da lupaš po tamburi, a? A ja te neću tući kao što su te drugi tukli. Ja ću te unakroziti. Đubre, kljakavo. O, sebi ruke, Mikane! Ostavi me, napusti Mikanu! Ali nemoj da te zneći noktima kolaš. Ikaj go. Pazi šta ću ti sada reći. Ako mi još jednom zapevaš pred kućom, majka će ti zapevati! Ajmo, Odgaćeš ti da nećeš, odsali ti je meni. nemoj deda mene, molim! Prijatelje! Pa i ja sam je napuštao kad sam živeo sam, pa sam se vraćao kad si izljutio. Kome ste se vraćali?